I zbog toga mi smo svjesni da ova civilizacija nas lomi, melje. I ima raznoraznih efekata kako se to ispoljava. Jedna od tih je homoseksualizam. I zato se treba boriti protiv toga kao i protiv svega. Ja sam bio neka vrsta lakog narkomana. Znači, mi smo pušili travu, hašiš kad smo bili klinci i to je sve bilo lepo i slatko, ali onda jednostavno sam shvatio da to nije dobro. Ali ja sam od malena imao poriv ka tome. Ja sam pričao o tome. Ali sam u jednom trenutku shvatio da, iako sam ja od malena imao potrebu za nekom supstancom da me nešto spolja, oraspoloži, jer kod mene u kući bilo svađe, tate i mama se svađali od početka, ja sam rastao u jednoj teškoj atmosferi. Ja sam stalno imao potrebu, pošto nisam mogao iznutra da imam tu radost, jer ona bila zgažena svađom, pa na kraju poslije razvodom, ja sam imao potrebu spolja da nešto unesem u sebe da bi me nešto raspoložilo. I ja sam tako dugo godina živao, do svoje 29. Ja u 29. godini spoznajem istinu, Boga. I onda shvatam da je ovo loše. Ali nimalo mi nije bilo lako. Iako sam ja bio u veri, krenuo u crkvu i u veru, i sve, i dobio sam i taj neki povratak iz molitve i od pričešća, ali dalje bi sam imao tu želju, slatko bi mi bilo da smotam joint. I da me ono ponese, popijem neko lepo vino ili neki konjak ili ne znam šta. Ali sam rekao ne. I onda je jedno vreme bilo to teško, naporno. Tako i u svemu. Ja kažem, strpi se, pretrpi se, izdrži. Budi celibat u jedno vreme. Evo, ja sam u celibatu 35 godina, mislim da mi je lako. Ali velika radost dođe. To su žrtve. Mi prinosimo žrtvu Bogu. Odlučio sam da neću se drogiram. Odlučio sam da neću da lažem, da kradem, da budem u promiskuitetu, da menjam devojke svaki čas. Odlučio sam da neću biti više u ljubavi s istim polom. To je velika žrtva. To je veliki trud. Često bol, često dugogodišnji. Ali ako smo mi u veri, ako mi to prinesemo, živimo je Bogu kao žrtvu, miomirisno, onda on nama šalje svoju blagodat, koja je slađa od svega ovoga što sam ovdje navodio. Da li zapravo demoni ne znaju naše misli, nego nas ukalupljuju u neke svoje, ubace nas u njihov tor i onda rade s nama to što žele, a da samo Gospod zna šta su naše misli i šta je u našem srcu. Pa tako bi trebalo da bude, da, sveti oci tako kažu. Konačno, krštena duša, pogotovo krštena duša, da demon ne može da zna konačno naše misli, ali on može nama da ubacuje misli. Jer on je bestelesno biće, on ima pristup našem centralnom sistemu i da ubacuje raznorazne pomisli, senzacije, osjećanja, želje. I onda on nas vrti sa mislima i onda on zna šta mi mislimo. Ali ono duboko ljudsko, on ne može da zna. Jer to je ono samo Božije i ljudsko. Ali oni toliko su za ovih 7.500 godina, skoro 8, koliko sveti oci kažu da čovjek živi kakav je danas, da su oni toliko razvili tehnike kako da spoznaju po nekim spoljašnjim pokazateljima kako čovjek gleda, kako diše, kako razmišlja, kako mu izraz lica, kako se kreće, kako mlatara rukama, kako hoda, da oni prepoznaju kom je stanju čovjek. I onda, u odnosu na tip, oni su veliki majstori, veliki psiholozi, u odnosu na tip ličnosti, oni ubacuju određene prevare, određene klipove u naše točkove i na taj način nas sluđuju, a